Ovo su neki od stihova najpopularnije stare vranjske pesme, čija je autorka, pesmopojka Stana Avramović-Karaminga. Ona je bila pevač-prenosilac, ali i pevač-stvaralac. Ovu pesmu spevala je 1919. godine, po istinitom događaju koji se desio u našem gradu između 1915. i 1918. godine. Stana Karaminga je jedan od najvećih zadužbinara stare vranjske pesme, a današnji interpretatori vranjskog melosa kažu da je oko 70 do 80% pesama Stana Karaminga od zaborava sačuvala. Stana Avramović-Karaminga ceo život menjala je tekst pesme Dimitrio, sine Mitre, te tako ima par verzija. Pesma je pevana i prepevavana, reči menjane, melodija dopunjavana. Stana je dugo krila da je autor pesme, jer je mislila da ako kaže tako nešto, da pesma više neće biti starovremska, da je neće pevati na radiju. Kasnije je saznala da može da se izjasni kao autorka, ali da to mora i da dokaže. Brzo je prikupila i više potpisa nego što je bilo potrebno, jer svi koji su čuli pesmu Dimitrio, sine Mitre, čuli su je od Stane. Godinu dana pred smrt dobila je autorsko pravo, uspela je da dobije jednu ratu, nakon čega je umrla. Stana Avramović-Karaminga preminula je 21. februara 1969. godine. Po manetu koji je ostavila, orkestar Bakije Bakića na sahrani je svirao njenu pesmu Dimitrio, sine Mitre. Prepoznatljiva melodija para uši i srce i danas, kada god je čujemo, znali ili ne celu tragediju koju ona nosi. Često čujemo da je ova pesma besmrtna balada, čiji zvuci i danas čine da vidimo i osetimo bol Stane, patnju Dimitrija, večnu ljubav i tragediju ovo dvoje mladih, koji su glavni akteri priče smeštene u pesmu Dimitrio, sine Mitre. Ova pesma postala je sinonim za staru gradsku vranjsku pesmu, večni simbol grada Vranja i čuvene pesmopojke Stane Avramović-Karaminge. Kako bolna legala.